U prethodnom delu emisije čuli smo izjave mnogih političara, izuzetno važne. Međutim, sad nekoliko zvezdanih trenutaka, a sa mnom razgovara gospodin Željko Joksimović, jer Beš se priprema za njegov veliki koncert 3. oktobra. Gospodine Joksimović ili Željko, vraćate se u Beč sa novim albumom. Uvek rado, hvala na divnoj najavi i na dobrodošlici. Da, vraćam se uvek rado u Beč. Ovog puta će to biti jedan dobar razlog, jedan veliki koncert u ovoj dvorani, kao što vidite da je divna, sa celokupnom mojom produkcijom, da kažem, i mojim novim materijalom koji je izašao pre mesec dana. Poznato je da vi svojom muzikom pravite mostove. Pravite mostove koji su nekad neki rušili i da to sjajno funkcioniše i mi u ovoj sali očekujemo ljude iz cele bivše Jugoslavije. I ja očekujem. Rekao sam malo pre na konferenciji, ja sam u stvari veliki jugonostalgičar. I ova muzika koju čujete u pozadini je zapravo moj novi album koji ima neku retro notu i tu neku reminiscenciju da publika za tren makar se vrati u taj neki period u svojoj glavi i možda doživi neku blagu katarzu i da onako se osjećaju lepo. Mislim da sam u mnogome uspio jer sam želeo da opet na jedan umetnički način okupim sve te ljude, da okupim sve, i mislim da bi to uspeo u posljednje vreme baš dobro, samim tim što smo imao baš onako dobre koncerte u posljednje vreme u celom regionu, počeo od koncerta u Hrvatskoj, preko koncerta u Banja Luci, onda u koncertu u Makedoniji i da kažem, gde god, kao što ste rekli malo pre, imamo granicu, mi se tu trudimo da napravimo most. Poslednji put smo vas u Beču videli dok je trajalo Eurosong. Vi ste imali tu ponovo svoju pesmu. I poznato je da na Eurosongu mi nekako uvek vaše pesme osvajaju visoke pozicije. Da li već razmišljate o nekoj novoj pesmi za sledeću pesmu Eurovizije? Kažem, ja nekako sam se malo i umorio od Eurosonga, ali svakako volim to takmičenje i uvek volim da se vratim na to takmičenje kao kompozitor, jer zapravo to je moj posao da komponujem i da se bavim tim zapravo. I ukoliko budem imao neke dobre ponude, a budem imao vremena, a što se neće desiti u naredne 2-3 godine, što ću da ne? Ne kao izvođač nikada više, naravno, ali jer na Eurosongu sam zaista sve probao, sem da budem supervizor. Znači, bio sam izvođač i predstavljao svoju zemlju kao kompozitor i druge zemlje kao kompozitor. Bio sam i domaćin sa svojom suprugom Jovanom u Beogradu, voditelj Eurosonga. Dakle, zaista je moja karijera, jednostavno moj život, dosta povezan sa Eurosongom. Tako da, zašto da ne, uvek se rado vraćam kao autor. Publika voli pesme koje vi izvodite, međutim, voli da sluša i one koje vi komponujete za filmove, serije, druge izvođače, pa čak i za pevače narodne muzike. Sve su to hitovi. Šta vas inspiriše? Ja sam veliki onako impresionista. Trenutna situacija, dakle, ono što me tog dana pokrene ili što me zaustavi. I nekad i zaustavljanje možda bude vrlo inspirativno. Tako da volim da komponujem. Nisam ono fuck idiot, da kažem, samo ta vrsta muzike. Volim sve vrste muzike koje mi se dopadaju. I koje se dopadaju drugima? Pa evo, publika kaže da je to što oni konzumiraju zapravo od mene dobro i kvalitetno i to mene samo podstiče da budem što bolji i da negde imam i obavezu prema velikom broju mojih slušalaca, budem što bolji. Jedna zajednička poruka svim Bečlijama i svim onima koji su oko Beča. Dođite. Dođite, nećete se pokajati, uživat ćete. Ne zameri,